Raskid ili samo dobro osmišljena predstava? Kristijan Golubović i Kristina Spalević ovih dana su u centru pažnje, a cela Srbija se pita da li je njihov razlaz prava drama ili uvertira za Elitu 9. Hajde da razotkrijemo celu istinu. Kristina je prva progovorila i potvrdila da napustila je Kristijanov stan i odselila se sa decom. Kao razlog navela je stalne svađe i njegov jezik koji više nije mogla da trpi. Jasno je poručila: ne ulazimo u reality i ne kupujem kartu za Elitu. Ali tabloidi su odmah počeli da bruje kada se u priči pojavila Aleksandra Babejić. Ona je primećena baš u Kristijanovom stanu, i to u sobi njihove dece. Kristijan je sve pravdao sa žaljenjem. Navodno ju je primio samo privremeno, jer nije imala gde da bude dok ne krene u Elitu 9. Tvrdio je da nikakve afere nije bilo. Ipak, deo publike ne veruje u ovu verziju. Društvene mreže preplavili su komentari da je ceo razlaz odglumljen, baš da bi privukli pažnju pred reality. U prilog toj sumnji išao je i viralni snimak Kristine, gde kroz ironiju pominje stres i herpes od foliranja za Elitu. Međutim, Kristina je odlučno stavila tačku na sve spekulacije. U izjavi 4. septembra rekla je da Kristijan neće u reality, već da se posvećuje svom projektu Bajke iz podzemlja, dok ona ostaje sa decom daleko od kamera. Dakle, zvanično. Raskid je stvaran, ulaska u reality nema. Ali, mnogi i dalje sumnjaju da je ovo sve samo dobro režirana priča. Šta vi mislite? Istinska drama u ljubavi ili pametan marketinški potez pred Elitu 9?